sam prevashodno odlučila da dođem zbog toga što me problematika lepote, anti-aginga zanima još odavno. I neki prvi kurs svoj sam završila pre 10 godina. Međutim, sad sam odlučila da se malo aktivnije bavim time i da na neko moje osnovno zvanje, koje je moja primarna zanimacija i interes, dodam i ovo sve što sam mogla da čujem i naučim na ovom kursu. Ono što je možda najzanimljivije, ja bih istakla sada, to je da posle ovog kursa potpuno se stiče drugi utisak uopšte o pojmu lepote i o pojmu uljepšavanja, koji vas potpuno odvaja od nečega što je vrlo komercijalizovano u našem društvu. Dakle, od nekih oblika na licu koja zaista nisu deo prirode. Ja mislim da je to najveći benefit ovoga kursa. Uz doktorku Brankicu Tepačević potpuno menjate vizuru lepote, potpuno menjate utisak o onome što vi filerima ili nekim drugim preparatima zaista kod ljudi možete da postignete, što ja mislim najveći benefit. Što mislim da jedan povratak prirodi kome treba možda svi da težimo, a malo smo se odmakli od svega toga. Moram da kažem da je ovo, ja i nisam imala puno iskustva, tako da sam ovde obnovila ono što sam znala ranije i nadogradila na jedan potpuno nov način, poseban način, ono što ću svakako da primenim u svojoj svakodnevnoj praksi kada govorimo o anti-aging medicini.